Dobro, ništa, to je... Crveni 43 poena. To je par trojki, 3 vezane trojke i vama je već piva u ušima. Dobro smo raspoloženi da iskoristimo ovaj trenutak. Dajte još malo aplauza. Počinje naša specijalna muzička runda u koju nam pravo sa Kube dolazi Cezar Garcia. Ajmo, Cezare, Cezare. Znaš da volim da te čujem kako pevaš. Guantanamera, Opa. Guantanamera, Guajira Guantanamera. Yo soy un hombre sincero, de donde crece la palma. Yo soy un hombre sincero, de donde crece la palma. Možda ja znam reći. Y antes de morir me quiero echar mis versos del alma. Ti kaže! Guantanamera, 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 Guajira Guantanamera. Bravo. Bravo! Bravo za Cezara. Hvala Srbija, Fantastično peva. ja te volim. Pa mislim da treba... Šta si rekao? Šta si rekao? Ja Hvala volim... Srbija, živeli, ja te Živeli. volim, ti Ja si te jedina. Bravo, bravo. Ja te volim, ti si... Tako treba. Predstavio se Cezar sam, ali će sada nastaviti da peva. Evo zašto. Ako prepoznate pesmu koju nam peva, prvi se javite, date kompletan odgovor, osvajate 4 poena. On je spreman, sad ćemo da vidimo da li ste i vi. Cezare? Cezare, kocka je bačena. Slušamo. Vidjet ćemo. Tara tara ta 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 ta. Turu tu. Toda pesma nije laga. Srce moje. Ne. Pritiska. Malo i sad. Ne rade tasteri. Javila se Mari. Dobro, ne više, gotovo, Cezare. Dosta Cezare da čujemo. Ajde, Ali pevaj. ne znam ko peva. Ne, on peva i ne Ajde, sjećamo se otpevaj nam. nešto. Pile moje, gotovo je, tako nešto. Nije To je to. nešto od ovih novih. Ja se bojim da Dragana mora Neku da drugu proglasi pesmu. 4 poena ovamo. Evo, mi ćemo probat. Ajde. Pile moje od tradicionalno. Nije, to nešto modernije. Nije pile moje. Da To bodovi znači idu. da poeni idu vama. Opa, vidi sad, piva u Ja ću ušima. vam sada reći koja je pesma. Jedna reka u mom kraju Novice Negovanovića. Pile moje. Niste bili ni na tragu. Hvala Cezare, bravo! Jedna reka u mom kraju najdraža je meni. Kraj te reke mi smo nekad bili zagrljeni.